I dobrodošli u novi video. Prvo moram kaži dobro jutro, ja se izvinjavam. Dobro jutro i dobrodošli u novi video. Danas, svjetlo, beži. Pogledajte ovo, molim vas. Ovo je sve Dan riješio. Dan, a što da sam razgima? Du, gestern, no, no. Nein. Varu nein. Pogledajte koliko guma. Samo gume, kao da nisam auto mehaničar, nego vulkanizer je bote. Svuku da gume. Danas ćemo vidjeti šta ima zanimljivo, sinac je radio 124-ku, to ćemo isto izbaciti video preko sutra. Šta još ima novo? Nema ništa, šta da vam kažem. Radno, idemo jako i kuramo napred. Vidimo se poslije. Ekipa, pogledajte šta nam je danas došlo. Ugradnja Race Chip. AMG GT4. 2.8 B-turbo. Monster. Izgleda brutalno. Pogledajte. Majko milna. Ima nešto prilike oko... Mislim oko 600 konja, tako nešto. Izgleda pre dobro. Pogledajte koliko je to motor. AMG. Evo to je jedan. Ima ovdje za mod. I tako. Zna super, stvari. Joj. Majn gledala. Vidite vi kako to izglasuje. Prelepo auto, stvarno. Uleti iza. Ima dosta placa. Mjesta ima baš dosta. Malo mi nekako gore lava udara. Ali baš je dobar. Tuning chip. Znate koliko šteka da to ima. Jacko, ovo je, pošto kada se za tuning chip taj, to je gdje to. Ne znam kako zove. Onda ima tu. Možda us neki. Možda gorivo. Pa senzora se ušteka. I to je to. Dosta toga ima. Ugrađeno je sve, postavljeno, samo trebamo naše kablove da smotamo na jedno mjesto. Evo ga taj race chip. Ima aplikacija za njega sa kojom možemo narihtavati štufe jačine. Ja mislim da na ovome je maksimum sad 98 konja, to je 100 konja više i 210 Nm drevnog. To baš dosta dodava. To ćemo mi njega sad provati da upalimo da vidimo kako on radi. Vidimo kako radi.
osjećaš moć. Dieses Auto wurde für die Rennstrecke gebaut. Das ist einfach unglaublich, was das Ding auf die Straße bringt. Das ist nicht normal. Aber es ist geil.
zwar von mich ein geiles Video jetzt, Alter. Von YouTube. Čuti, ajde, prekini. Društvo, završi je današnji dan. Pa. Bilo je svaki zanimljivi stvari, je, morate priznati. Kete, Harry Davidson, bilo je baš super. Pogotovo vožnja. Vožnja je bila... Brate, odavno se nisam u boljem autu vozio. Stvarno, krivine drži, nenormalno. Vuče. Prva liga auto. Mislim, ono, još to malo... skup, ali za one koje imaju, mogu da voze to. Tako da, ljudi, vidimo se vjerovatno sutra. Sutra ćemo se mi vidjeti. Ajde, ćao.